Ja sam od onih koji prvo skicu napravi. I onda, kad nađem drvo, ili mi prijatelj od poklonih to drvo, onda gledam prema skici šta iz koje skulpture može da nastane. Za mene je prevashodno da skulptura ima svoju formu, da ima jedan slijed, da linija prati liniju. I kao putevi što se ukrštavaju, tako i te linije da se s vremena vrijeme ukrštavaju, a da dođu do zajedničkog cilja, da skulptura ta živi sama o sebi i po sebi. I nastaju na najskupljivom stolu, na mojim koljenima. Na samom početku u Njemačkoj sam osjećao da moram više da ćutim. Jedan razlog bio jezik, a drugi razlog nepoznata sredina i druga kultura. I onda sam ja pokušao preko boje da iskažem svoje razmišljanje. Smile arbeitet mit Holz, macht wunderschöne Holzskulpturen. Wir arbeiten natürlich auch mit Holz als wunderbares Material, das wir zum Klingen bringen können.